Sine, dobio si kasno zbog loše ocjene u školu. Nema više ni kompjutera, ni telefona, ni interneta. Si čuo? A što ja, ma puši be kurac be, ta to da se vede u gigan be, au kurac be, idi kurac. O nemoj, tata, molim te, nemoj biti da ovo, molim te, nemoj. E, tata, ajde, pričat ćemo posle naše, ono, godinu, posle godinu dana. Pošto sam naš u obavizi, pa imat ćemo temu mi vremena. Ajde, čao, vidimo se. Ako tata, bravo, zaslužiš nam to, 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 čitat ću knjige, bravo, to, to sam mora, to valim, da, čitat ću knjige, čitat ću, šest puta imam i Julija, znači čitat ću, učit ću ceo raspust, znači neću, sad da se knjige, hvala tata, hvala ti Bože. A vi burazi, ako ste uživali ovog klipa, ostavite like, share i subscribe. Ljudi, sve ovo je bio prank. Neću nikad prestati da snimam, jednostavno, malo sam da poradio, malo hejta, jedin kako će da reaguju, kako ćete vi burazi da reagujete. Vidio sam da je aktivnost, bum, povećena. Vidimo se u sljedećem klipu, poz!